Povrtari oduvek osluškuju zahteve potrošača i nastoje da im ponude proizvode koji su specifični od tržišta do tržišta. Na jugu Srbije, u jednom od naših povrtarskih epicentara, u Leskovcu, kako bi zadovoljili i želje proizvođača i kupaca, hibridi paradajza moraju da poseduju ove osobine. Biram hibrid da mi stigne što ranije, da bude što krupniji, da to bude nešto da ima čvrstoću za transport. Znači, sve se gleda. Pa u poslednje vreme se mahom gleda da to bude rani hibrid, da može rani da izađe na tržište, da bi bili konkurentni i sa cenom i da bi imali što veće količine u momentu kad je najveća potražnja, da bi se izvukao što veći prosek, da se bolje finansijski prođe sa tim hibridom. Odgovor baš na te zahteve profesionalnim povrtarima Srbije dugo unazad nudili su uglavnom poludeterminantni ili niski hibridi i oni su bili sve prisutni u plastenicima Leskovačke doline. Ipak, primetno je da ih uprkos svim kvalitetima poslednje godine mnogi povrtari nerado gaje. Šta je razlog tome? Nisu bili otporni na viruse i imali su problem sa bločim, to je zelena kagna na plodu i ne može fino da sazri. Sve ovo nije izmaklo pažnji selekcionera koji su se posvetili stvaranju poludeterminantnih hibrida koji mogu da odole ovim izazovima. Na zadovoljstvo povrtara pojavio se Marifet hibrid, koji je niske hibride vratio u plastenike profesionalaca. Imamo sad novi Syngentni hibrid koji se zove Marifet. On je generalno kod mene već par godina u probi. Kompletna statistika, karakteristika, sve dok smo vodili, znači, uopšte nije imao problem sa tim virusima. Znači, otporan je maksimalno na virusu, upravo i ovoj plastenik gde smo sada, tu je baš zastupljen virus bronzovosti, mi nemamo nijednu biljku ovde gde je probio virus bronzovosti. I nema bloč, što je najbitnije za ovu ranu proizvodnju. Može plod da bude dobro crven i kvalitetan. On je stigao nekih, ajde da kažemo, zaberemo nekih 24. 5. maj, pričamo o plastenicima koji nisu dogrevani. To je sasvim dovoljno za razliku od drugih hibrida, na primjer, koji kreću, pa da kažemo, jedno 7 do 10 dana kasnije kreću u berbu. Stigao mi je ranije jedno nedelju dana u odnosu na druge sorte. Okruglo je, nema žabe, znači nema fleke sa strane kao što ima u drugih hibridi. Ima krupnoću izuzetno lepo i čvrst i u svemu tome sladak je. Znači, izuzetno sladak, nema žil, nema ništa. Pored kvaliteta ploda, ono što povrtare opredeljuje u izboru hibrida jesu potencijal prinosa, dužina berbe kao i opšti izgled i ukus plodova. Mnoštvo je to osobina koje su selekcioneri Syngente uspeli da ugrade u hibrid od koga se očekuje da pokrene renesansu poludeterminantnih hibrida u Srbiji. Sva očekivanja je preturio, znači nisam se nadao za ovo da bude ovako baš krupan i brz.